Veseli bumbar Joca. Na jednoj šarenoj livadi u carstvu cveća živeo je mali bumbar po imenu Joca. Joca nije bio običan bumbar. Najviše od svega voleo je radost. Da se smeje, da pravi male krugove u vazduhu i da peva svojim zujenjem kao da je najlepša pesma na svetu. I to sve dok su ostali vredno radili. Zu, zu, divan je dan, govorio je Joca i budio celu livadu svojom veselom pesmom. I vrlo često se pitao zašto se drugi ne zabavljaju kao i on. Pčelice radilice bi ga trgnule iz misli i požurivale. Hajde Joco, budi brži. Ali jednog dana primetio je da su cvetovi u jednom delu livade delovali tužno. A kada bi Joca, koji je uvek pronalazio radost, primetio tugu, znao je da nešto nije u redu. Cvetovi se više nisu otvarali kao pre. Nije im nedostajalo ni sunca ni kiše. Pčelice su prolazile žurno i umorno. Joca je prišao jednom malom cvetu, majčinoj dušici, koja je tiho stajala pognute glave. Šta se dogodilo? Upita Joca. Nedostaje nam radosti. Svi su zaboravili da se igraju i smeju. Joca se malo zamislio. On je znao samo jednu stvar. Kako da bude vesel. Hej, pa ja znam da širim radost. I onda je smislio plan. Počeo je da leti u velikim krugovima iznad livade, da se vrti, da zuji najveseliju pesmu koju je znao. Zujao je tako glasno i radosno da su ga čuli i najudaljeniji cvetovi. Zu, zu, hajde da se igramo! Pevao je Joca. Prvo je jedna pčelica zastala, onda druga, pa treća i ubrzo cela livada je počela da se smeje. Cveće se ponovo otvorilo kao da se budi iz sna. Pčelice su počele da plešu u vazduhu. Čak su i oblaci izgledali kao da se osmehuju. Tog dana livada je bila najveselije mesto na svetu. A Joca, on je samo letao i mislio. Nije teško biti srećan, ponekad je dovoljno malo zujanja. I svaki put kada bi vetar prošao kroz travu, moglo se čuti tiho. Zu, zu. To je Joca, veseli bumbar. Laku noć. Laku noć.